Dobar dan, pokazat ću vam dijabole kupljene u MBM u Grofu. U pitanju su JCB Match dijabolu, 5,5 mm. E sad, pošto su ovo, po rečima mnogih, jedna od najkvalitetnijih dijabola, pokazat ću vam šta se meni desilo, to jest šta sam našao u kutiji. Evo ovako, ispucao sam jedno stotinak dijabola, ali evo pokazat ću vam par komada ovako koliko bude mogo da nađem. Evo na primjer ovo. Vidite kako je stanju. Evo samo malo da potražimo, ima tu još primjerak finih. Evo još jedan. Samo malo bolje da je hvatim. Evo, kao što vidite. Sad ćemo potražimo još. U početku sam mislio da je to samo do transporta, međutim, mogu slobodno reći da je većina dijabola su u takvom stanju. Evo je jedna ovako malo pljosnata, samo malo da... Evo je. Kao što vidite, nisam je uhvatio za ovu suknjicu, kako je neki zovu. Idemo dalje. Evo je ovo, još jedna. Pogledajte. I možete zamisliti sad na veću daljinu kako to sad izgleda, koliko šeta ona pri pucanju. Evo još jedna. Ima tu i, evo još jedna, čekaj. Evo je. Bože, sačuvaj. Evo još jedna. Evo, ta. Ajde, ne ispadne da pincetom pritiskam, evo je još jedna ovde. Evo vidi se i ovdje jedna. Evo vidi. Evo i ova ovdje. Nećemo da je diramo, da ne bude da smo pritiskali. Evo, pogledajte. Evo. Pogledajte na što se liči.